Kruft Autohof. Autohof Kruft ili Pleit DT. Imamo bon za 13 € je parking, 10,5 € je gratis. Evo, ja sam uzeo hleb. Ovo je hleb plus šnicla i pire. Puši se još vruće. Sad idemo da snimimo, vidimo šta ima ovo. Znači, ovo je ulaz, ovo su kockarski aparati, ovo su kockaju šoferi i ovo je Autohof Pleit DT. Sad da vidimo šta rade vozači. Vozači piju pivo, opijaju se, ovaj ispio 4 čaše. Ovdje ova baka prodaje klopu. Ovdje se pravi klopa. Ovo su radnici Autohofa, ovdje da piće. Ovdje imamo aparate za kafu. Ovdje imamo salate, bacne salate. Ovo je neka dekoracija. Lepo cveće. To je Autohof Pleit DT ili Kruft. Ovo je moja klopa, moj gratis. Opa. Njemci. Lepa dekoracija, lepo cveće. Sredstvo za dezinfekciju. Toalet. Ćao. Da vidimo što ima ovamo. Parking je pun kao oko. Ja sam stao pre pola sata i jedva sam se uparkirao. Znači, Autohof je veliki, može da stane oko 300 kamiona. Idemo da ručkamo. Parking je pun. Prepun. I ovdje gore. Nederland. Ratko Bugarin. Ovdje je raznih nacija. To bi bilo to.